U novoj Juče sam epizodi. razgovarala sa vašim roditeljima i savjetovali su me da promenim izgled. Semjene, da znaš, nisi me uvredio, šta više, opraštam ti. Gospođo Julija, molim vas, oprostite mi. Izvinite. Gospođo Julija, hitno morate da idete kod direktora. O, šta se desilo ponovo? Teško doba, epizoda 23. Ko bi pomislio da je ovaj štreber, ovaj odličan student u našem razredu sposoban za ovako nešto? Nije mi se svidao od prvog momenta, izgledao mi je nepouzdano. Plašim se i da pomislim šta će se desiti Juliji. Ponaša se čudno već 3 dana. Konstantno je zovu kod direktora. Ovaj video je čak prikazan na TV-u. Na kom programu? Nacionalnoj geografiji? Ne budi tako besna. Pa zapravo mislim da je Semjen uradio ispravnu stvar. Nikad ne znaš što možeš očekivati od ljudi. Ovaj put je zagrlio učenika jer je spasao, sutra je dobio 5, a preksutra... Da, pa Vladu trebaju zagrljaj sada, postoje baš tmuran u posljednje vrijeme i to je zbog tebe, Maša. Luiza, ne nabije mi krivicu. Polina, ti želiš da zagrliš Vlada? Jel ti se sviđa? Reci mi. Egore, prekini! Egore, smiri se i sedi za svoj sto. Otići ću. Zdravo! Znate šta? Dao sam intervju juče na TV Zločini Petrovka 38 i također su me zvali iz Malakhova. Jesi li ti budala? Jel stvarno planiraš da ideš na TV programe i blatiš Juliju? Pa... da. Semjane, šta nije u redu sa tobom? Odlučio si da prijeđeš iz štrebera u zlikovca? Da, jesam. Jako dobri nastavnici su završili u našem razredu. Vi ste me terali da uradim nešto loše. I baš me briga za Juliju. Biću na televiziji i konačno će me ceo svet prepoznati. Konačno! Semjane, kome ti trebaš? Bićeš na televiziji danas, a šta ćeš sutra raditi? Šta? Reci mi. Ne brinite, smislit ću nešto. Zdravo, sedi. Okej je, Dijana. Pokazala sam čitav video i optužbe protiv mene su opozvane. Gospođo Julija, rešite zagonetku. 2 kraja, 2 prstena i klin u sredini. Ne znate! Pametan lik i žrtva. Semjen, znaš, nisi me uvredio. Šta više, opraštam ti. Ti si sada u dobu života kad praviš greške. I čak ako me skrivena kamera snima sada i dalje ću da se prepustim i zagrliću te. Zato što je ovo zagrljaj podrške i prijateljstva. Gospođo Julija, prostite mi, molim vas. Izvinite. Okej, smiri se. Dođavola, gde mi je telefon? Egore! Dođavola, pitam se zašto Julija organizuje roditeljski sastanak. Verovatno hoće da priča kako smo lepi. Da, pogotovo ti. Pa šta? Vidi kako sam lep. Joj, jako se plašim. Čini mi se da će posle sastanka ne samo da nam se crvene uši, već i druga mesta. Ne znam. Mene moji roditelji nikada ne tuku. O, pa trebalo bi. Bilo bi dobro u tvom slučaju. Hajde da počnemo. Zdravo, dragi roditelji, pozvala sam vas danas da pričamo o neuspesima i uspesima vaše dece. To je današnja tema. Nadam se da razumete da ćemo početi sa neobičnim incidentom koji se desio pre neki dan, vezan za video koji se ispostavio laž. Kao prvo, ovo nije lažni video, ovo je pravi video. Lično sam ga pogledao i Semjon mi ga je pokazao. A generalno mislim da je skandal koji ste vi započeli preglup, zaista. Ja započela? A nisam sigurno ja. Znate šta, u naše vreme je zapravo opasno pustiti dete u školu samo. Kerovi lutalice mogu da ih ujedu, zar ne? Ili, na primjer, nastavnik koji je tek završio ovu školu, na primjer, šta mislite vi? Pustite me da pričam.
Pravite čudne poređenja sa psima lutalicama. I šta, zar nije tako? Pa u naše vreme, kako su se nastavnici oblačili, haljina je bila ispod kolena, krakna je bila štirkana, kosa je bila očešćena. Bilo je čak i strašno gledati te nastavnike, a kamoli obratiti. Mislim da je Semjon reagovao podlo jer je isekao važan deo videa. Ovo isto kao izvlačenje reči iz konteksta. Ne trošite reči, okej? Pa može se desiti bilo kome šta dečak se našalio. Zar vi niste blesavili kao dete? Sigurno ste se penjali uz drveće. I opet, zamolila bih vas da pričate sa vašim sinom o ovoj situaciji. Pričat ćemo, diskutovat ćemo, zapisat ćemo sve, ne brinite, ništa ne brinite. Ok, na dnevnom redu imali smo test. Pozdrav svima. Bila sam šokirana, nisam znala šta da kažem. Ja mu govorim jednu stvar, a on govori nešto drugo. Ja mu objašnjavam stvari, a on je u fazonu, ne trošite reči. Rekla sam mu za lažni video, a on mi priča o psima lutalicama. Baš sam bila u šoku. Preporučili su mi da osečem kosu. Šokirana sam. Šta bi to trebalo da znači? Zar niste pogledali u kalendar? 21. je sada 21. vek. Zdravo narode. Otvorite svoje sveske i zapišite novu temu. Užasno mi je žao, ali gde je gospođa Julija? I Julija, zar niste slušali retro radio? Mora da vam je pao stari sanduk na glavu pa niste primetili. Pa niste pili čaj od pečuraka? Ili ste se pridružili klubu od preko 50? Hvala na komentari, baš domišljato. Gospođo Julija, nemojte, molim vas da se vrijeđate, ali izgledate, kako da kažem, ekstravagantno. Juče sam imala razgovor sa vašim roditeljima i posavjetovali su me da promenim styling, da bih uspostavila profesionalni odnos sa đacima na času. Ako oni misle da će to pomoći, onda sam spremna da pokušam. Odsad ću uvek izgledati ovako. To je jedini način. A gde Vlad? Ne bih rizikovala sa glupim frazama da sam na tvom mestu, Semjon. Želim da te podsjetim da od sada imaš psihologa. Dakle, poneo sam se kao psihopata, zar ne? Dakle, hoćemo li početi sa časom danas? Da. To je to, čas je završen. Zdravo. Egore, sačekaj me na izlazu, odmah stižem.
Šta ima, devojke? Gospođo Julija, nemojte da se uvredite, ali niko se više ne oblači tako. Treba vam šal, onda ćete definitivno da ličite na gospođu Mariju, koja je bila naša nastavnica pre vas, a ona uskoro puni 70 godina. O, devojke, šta da radim? Vidite li kako je sve ovo na kraju ispalo? Sad ne samo da se plašim da se obučem normalno, nego da ne pogrešim bilo šta. Sve izgleda kao da me posmatraju pod mikroskopom. Ne, možete da izgledate tako, ali ne zadugo. Pročitala sam negdje da je svaki skandal aktualan 3 dana, a onda svi zaborave na njega. Volela bih da je tako, prošla sam kroz toliko toga, zaista je užasno. Gospođo Julija, sve će biti u redu. Hvala vam, devojke. Gospođo Julija, direktor opet hoće da vas vidi. Oh, što se opet desilo?